Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ok, da krenem. Jeste. Amin. Amin. Ako niste primetili, vidi ka, ima vidi. Dve stvari koje treba da se primete. Tako je. Moja nova frizura. To onda su tri stvari. Moja nova frizura. To je dve. Plus tri. To je tri ove stvari. Da, tri mikrofona nova koje su nam kupili patroni naši skupljali. Da, bome. Skupljali smo sve što su nam slali to. Skupljali smo mi na jednom mjestu, nećemo kažemo gde, ali smo skupili i onda smo otišli i kupili. I imamo nove majice, ove uniforme u stvari. Da, bome. Od sad svaki podcast nosim ovo i onda ne mora da brinem ono da li sam nešto. Šta bi? Da, možda nešto pričati. Evo, MKO Clothing. Da mi je poslao uniforme. Poslali su nam i kape, ali to je vruće nam je sad malo da pričamo tako je sa njima. Ako budemo pravili emisiju za Božić, ono seča badnjaka, to će da bude. I plus je crveno. Da. Pucka. Dobro, čujete da se današnja neko kikoće. Znači nismo sami. Ima i treći mikrofon isto novo. A naša današnja gošća je Sanja Ćopić. A kako da te najavimo? Kao... Umetnicu. Kao umetnicu. Najbolje. Jel to kao, jel ti voliš da te zovu umetnica ili, ili si fuzonao jao pa... Čak je pustio da kaže prvo čao, pa što me pozvao. Šali se, pa ne znam, kao lepo mi, a s druge strane se uvek osjećam kao neka čudna svaštara nešto, a onda sve neke reči za osoba koja radi sto stvari su, mi deluju jako, pretrano sam uvereno. Evo da ti kažem, najbolje je da kaže za sebe renesansna ličnost. E, ali ako kažem renesansna tako ličnost, se ja predstavljam. Automatski mi spada 50 poena simpatičnosti. Što? Tako da ne pa imam utisak da ipak postoji neka percepcija toga kao, a ti si sad Michelangelo, ću ti da, to razumeš. Ali da, i onda ja kažem svaštara, a to zvuči kao neka ono, fioka za punjače, a ne kao osoba. Tako da, da, ok, umetnica i još nekoliko paralelnih života. Tako uvek se tako predstavim, kao ja imam paralelne živote. A osim toga i nekim kolenom vezana za Branka Ćopića, ili tako? E, to je isto tačno. Tu. A ajde, prvo to za Branka. Znači, tvoj čuku, ne, tvoj pradeda i njegov deda su bili braće. Da, a to su one stvari koje kao jednom čuješ sa 7 godina i onda ih rekonstruišiš godina posle. Ja sad ne mogu da tvrdim 100% da je to tako, ali trebalo bi da jeste. E, možda nije ni Branko Ćopić, možda je Ćosićov. Nije, to je slično, jedno slovo se pogreši. Ne, ali to su te kao, da, da, njegov deda, onda su oni otišli na ovu stranu brda, a moj deda bio s druge strane brda, ne deda, nego neki tamo anti deda, i onda sam ja danas ovde. Anti deda, to je neki tetka deda. Pa te, anti, a ja sam mislio kao anti deda, znači baba. Tako zove bak. Inače, mi u našem podcastu mnogo volimo pričamo o babama i dedama, tako da... Tako da, eto, već smo čekirali. Tužna priča, ali možemo. Ali, da, tako da, eto, distant relative Branka Ćopića, ali to su one stvari kad sam bila mala su... Onda, znaš, kad ti drugari u odeljenju, onda budu ono, jeste, i meni je Jovan Serija Popović. Tako da, mi nisu verovali ljudi. O, ali evo, pokazat ćemo im da nisu bili pravo. Da. Ali direktor moje škole osnovne, izvinite sad, što je direktor moje osnovne škole mi je rekao da se, kad sam imala tipa 7. razred sam bila ili tako nešto, mi je rekao da se vidi taj umetnički duh u meni. To od Branka Ćopića. Eto pa, da, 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 samo, da se, ne znam koji, samo da se ne vidi onaj duh kako je završio. Pa to ne, ali to je ta neka melanholija, otkud znam što znam. Ali ja samo mislim da ima sličan neki podbradak i ta veća donjavost, ima tu nešto. Ali ne znam da li taj gen mogao da bude toliko jak da dođe i do ovog kraka porodice. Ali ja volim tako da zamišljam da je to tako. Ne od Branka Ćopića, nego od mog deda isto. Da, geni su čudo. To je ja gen za podbradak. Geni su čudo. Provlači se. A ovaj, čekaj, jel ti je lako da vodiš paralelne živote? Pa, ne znam drugačije, iskreno, tako ne znam šta da kažem. Jel svi imaju, po, makar ja, dva paralelna života? Pa mislim da poslu imaju. Poslu i privatno. Da. A ti sad radiš, to je zanimljivo. Ti radiš, ajde kaži prvo gde, šta ti je glavni, kao šta ti je posao? Šta, da, pa imam posao od 9 do 5, radimo ljudskim resursima od skoro, kao employee experience manager u jednoj firmi, a prije toga sam radila u marketingu par godina, a prije toga
u neprofitnom sektoru, jednoj fondaciji divnoj. Aha. Tako da je to bilo malo crowdfunding i neprofitne organizacije. To je ovo CIA što finansiraju tako. To je sve ti da. Strani plaćenici. Jako sam strano plaćena bila. Šalim se. Ovaj, tako da je to bilo jedno divno iskustvo drugačije. Onda sad kao ovaj, ajde da kažem, profitni sektor, biznis ludilo. Mm-hmm. I to istraživanje tržišta, što isto jako vrlo zanimljiva neka grana. I onda to sve se dešava tako 9 do 5. A onda se dešava nekim retko vikendima, noću i tako nešto. Onda dođeš kući, umetnički ručaš, život. Odspavaš malo i onda ovaj drugi život. I tako da sad trenutno, nekako mi uvek moj LinkedIn primer za to malo deluje sumano. Mislim, i dalje koegzistiraju mirno sve te stvari na LinkedInu, ali mislim da ljudi koji, znaš, kao ipak glupo je da kao sad izostavim 30% mojeg života, što je nešto važno, ali onda mislim da ovim ljudima koji me prate ili nešto vide i onda kao naleti post kao, evo, sad sam učestvovala u oktobarskom salonu, jej, onda naleti post, a danas vodimo webinar s Microsoftom, poslušajte i tako. Tako da je malo onako čudno. Ali dobro, to je baš zanimljivo. Onda nije ti dosadan profil? Nije. Što je najgore što može da se desi? Ili ne? Tačno. Ili gore nego da ti ugasi? To je slično i sa životom. Da. A kaži nam sad malo, ovaj, taj oktobarski salon na kom si učestvovala. Sad malo pre smo i ja baš, i Soda i ja, kad smo se pripremali za ovu emisiju, da. Diskutovali šta je to tačno. Za gledalce koji ne znaju. Da, za gledalce koji ne znaju. Ovaj, koji nikako niste da, ja sam imao priliku da idem na to, ali sam se bio uspavao. Ovaj, sa faksom smo trebali kao da idemo, pa ja pa dobro, nisam, to treba mjesec pa dana. Mislim, da, da. Ako si se jednom uspavao. Pa taj mjesec je baš bio umoran. Šalim se. Oktobarski salon je umetnička manifestacija koja se sada zove Beogradsko bijenale. Ima neka dva imena i tu je neka čudna situacija. Eto, bijenale je, to je. To je nešto što se bilo dešavalo svake godine, onda se sada dešava na svake dvije godine. I u posljednjih x godina to izgleda tako što uglavnom, kako kažem, strani kustosi biraju radove umetnika na neku temu, imaju nekakvu, ajde da kažem, koncept izložbe. To je u pitanju velika međunarodna izložba sada i... I onda nekako oni to uklope da mm-hmm. ima smisla. E sad, tu postoji puno debate o javnosti na temu kako se to sada radi, kako to sada izgleda posljednjih godina. Ali ono što se, to jest ove godine se održava, trebalo je 2020. Ali kako sam ja tu dospela je kroz konkurs. Tako aha, da eto. Jedan deo se kustosira, to jest ti, ajde da kažem, kustosi biraju, aha, ja znam ovog umetnika, ima neke zanimljive radove, hoću tebe. A sa druge strane, oni zaista nikako, ne postoji šansa da mene poznaju, jer se vrlo loše bavim promocijom sopstvene umetnosti. I onda je postoji otvoreni konkurs za učesnike iz Srbije, za neke dodatne pridružene mm-hmm. članove. SMS, šalim se, za pridružene članove, šalim se, ne članove, nego učesnike izložbe. I na tom konkursu sam ja bila jedna od tih šestoro izabranih na svoje veliko iznenađenje, zato što sam se prijavila u 5 do 12, bukvalno, što je jedini način na koji se ja ikada prijavljam na bilo što u životu. I tako da je to ona situacija kao kada treba da idete u grad, mislim, ja sam s Novog Beograda i onda ja idem u grad. I onda vidiš onako, dolaziš na stanicu i vidiš kako dolazi 95-ica iz daljine i znaš da ne stižeš na nju, ali kao ako potrčiš, imaš šansa da stigneš, ako ne potrčiš, sigurno ne stižeš. I tu se odluka u tvojoj glavi, da li ja trčim i kao... Da li trčim i blamiram se, iznojim se i možda ne stižem, a ili potrudila sam se stižem. Ili dostojanstveno koračam da. I pravim se da ni ne da. Želim doći na taj autobus. I onda sam tog dana bila fazonu da li da trčim za 95-icom ili ne, pošto naravno nemam spremljen portfolio, nemam spremljen ništa, statement, ne. I onda sam odlučila da ne budem dostojanstvena, nego da trčim za tim busem i poslala u 5 do 12 prijavu i da, prošla. Zvuči, i sad mi je drago. Zvuči filmski. Zvuči kao nešto što bismo i mi uradili. Da. Tako da, samo što tako pitanje da li bismo trčali, iskreno. Da. Pa to je odluka. Da, tebe našto uklo. A čekaj, ti si morala fizički ideš tamo da se prijaviš? Nisi ne, mogla online. Ne, da pošalješ nešto online, naravno, ali do ponoći. Onda je bukvalno 5 do 12 je 5 do ponoći, ali moram da kao
iskopam neke fotke radova sa nekih mjesta, pošto da, također ni to naredim kako treba i onda ta, kao to, gdje su meni radovi posle izložbi, gdje su slike tih radova, gdje se, gdje mi je najnoviji CV i tako, to je vrlo kompleksan proces, znači, hard diskove i ostalo. Ti radiš u HR-u i vjerovatno se susrećeš sa puno CV-eva. Koliko ljudi realno update-uju svoj CV? Koliko radi na tome? Kad ne traže posao. Znači, ja mislim da niko to ne da, ne pa ja isto mislim da ne. Mislim, ja se ne susrećem sa toliko puno CV-eva jer ne radim rekrutaciju, mm-hmm, nego neki drugi deo HR-a, ali mislim da u mom iskustvu da se CV-evi update-uju isključivo za priliku određenu. A ne kao, aj sad, decembru update-ujem CV. To je kao sa ko, ono, ili neko delo za nas, muškarci, da, samo za svadbu. Da, probaš da li možeš da uđeš u njega dan pred svadbu i onda ne možeš. I onda kao, brže menjaj ono CV, ubacuj, malo da šminkaš i to je to. A čekaj, čime si se prijavila? Kad si rekla to da ne držiš te, ono, vidio sam da si imala izložbu kao da... Ali ajde od toga... Za gledalce koji ne znaju, za slušalce koji ne znaju. O radovima koje si izgubila bila, da. Da, to je... imala sam jedna izložba samostalna u galeriji U10. Posvetila sam je tom kao odnosu i toj tenziji između toga što sam kao i umetnica i imam 9-to-5 job i moram da jedem nešto. Nije valjda. I ti isto. Pokušavam da ne jedem. Šalim se. Tako da je to bilo kao... puno imam unutrašnje te borbe na tu temu, pa jesam li ja dovoljna umetnica ili ja to sve otaljavam, da li zaslužujem da kažem za sebe da sam umetnica ako po ceo dan, svaki dan mislim na nešto drugo i radim nešto drugo. Odlična tema, to sam baš ja sada da te pitam. Kao, šta ti se razmišljaš o tome da li si dovoljna umetnica pošto ne radiš dovoljno? Kao? Mislim kao da ono... Svaki dan nešto radiš na svojoj umetnosti ili kako bi. Da, različito ljudi gledaju na to i mislim, moja drugarica bi rekla da ti ne treba za umetnost da radiš svaki dan nešto, ali moraš da imaš prazan prostor u kome možeš da imaš misli o nečemu što mogu da postanu radovi. A ako sve vreme nešto radiš, nemaš prostor za te misli ikada. Tako da je to onako već godinama jedna tenzija i tema meni kao kako šta, a nekako svoje radove sam uvek... Nekako mi je uvijek blam da se sad bavim nekim jako velikim, bitnim društvenim pitanjima. Ako nisam ono sama sa sobom, ne mogu da se odlučim ono, u svom unutrašnjem dvorištu i svojim radovima. Kao, kako kažem, nisam neke svoje osnovne stavke proradila. I onda mi je to kao bila eto, tema. Šta, kako izgleda taj moj život i ta moja tenzija i odnos između tih, odnos mene i mojih radova. I onda je tu bio jedan rad koji ti sada spominješ jer si pretpostavljam video u portfoliju. Tako je. Koji se zove, sad ću da parafraziram, ali nešto otprilike, svi moji najbolji crteži koje sam skenirala i izgubila. A priča ide tako što opet je bio neki rok, bilo je prijava za master studije na faksu i znači ako se prijavljaš za master studije moraš da sve svoje najbolje radove negdje iskopaš i da ih staviš u neki portfolio. Tad većina ljudi prvi put tad zapravo pravi portfolio jer kao ne treba ti prije toga, već si upao na faks i kao šta će ti. I onda sam ja skupila sve svoje najlepše, najbolje crteže i odnela kod najbolje drugarice da skeniram, pošto ona imala skener. I ti crteže samo nestali. Ja... Ispoje stavila se da nije skener nego šreder. Nego šreder. I, sekaču, ne znam, mislim, to je bilo jako traumatično, iskreno. Ono što je dobro je da su skenovi postojali, tako da ona ih jeste skenirala, ali posle toga se nešto s njima desilo, negde su se zaturili i sljedećih, ja mislim, 5 godina ih nisam vidjela. Spoiler alert, našla sam ih, originalne, našla sam ih, to je stvarno ih je našla u svojoj kući kad je nešto sređivala posle 5 godina, bukvalno. Ali sam ja, eto, jako dugo vremena živjela u uverenju da sam ja uspela da se potrudim, da sve svoje najvrednije, najlepše crteže od 3 godine studiranja skupim u jednu fasciklu i da ih izgubim. Znači, svi oni krš crteže su mi ostali, a ove sad imam samo u nekom digitalnom obliku. I onda sam za taj rad zapravo napravila, te skenove sam odštampala na jednoj tapeti zidno i nju sam izložila u, tako smo imali zapravo tu kao neku digitalnu reprodukciju, ali ne originale mojih radova. I cijela ta izložba je zapravo bila kao neki, sastojala se nekih enterijerskih momenata. Znači, bila jedna tapeta, nekakve one venecijaneri na kojima sam autoportret neki naslikala. Čekaj, ti stvarno mislim... Da, pravi, ono, odeš kod Kineza, kupiš venecijanere i naslikala sam neki svoj autoportret iz detinjstva koji kao gleda na unutra i onda je to isto bio taj neki introspektivni moment kao
gledam sama sebe na unutra i onda možeš da ih onako okreneš i onda nestane ta slika. Bila neka lampica i fotoalbum sa fotkama zapravo gdje sada stoje moji radovi, šta se s njima posle desilo. Ono kao vidiš rad na izložbi i onda vidiš ga negdje u nekom dvorištu kako se raspada ili u nekoj kesi ono, iz Dajkmana. A kao stvarno je tu, kao stvarno ti tu bio. Stvarno, jer kao ti nemaš gdje, mislim ja nemam sad kao svoje atelje i nemam neki magazin za skladištenje radova. I onda to izgleda tako što ti ono stoje na vrhu ormana, neki ono urolani crteži i tako te stvari. Tako da to je jedna od tih tema. Kombinacija i jedna od tih tenzija. A znači tog života. Tako je ono kao posle, ne znam, 100 godina otkriju neki rad, ne znam, neku sliku Van Gogha, zato što je držao negde na ormanu pa je palo iza da, i onda... zato što se sačuva. To niko nije gledao. Kad se sklonila kuhinja, znaš ono, kad neđeš kuhinja. Iza frižidera. Gumice za kosu i neki radovi. Da, šta vam je ovo, vam treba ovo. Nosi, bre, to. Ajde. A čekaj, ali kakve veze, ajde sad mi ti kao umetnica, jel možeš da mi kažeš koja je razlika između originala i skenera? Znala sam da ćete me tako nešto pitati. Znači, Benjamin je ovo delo, šalim se. Kao tebi, šta je, kao, mislim, dobro, važno ti je da imaš taj baš rad. Ali... Pa ima sad tih nekih, kako kažem, ima čitava ono deo istorije umetnosti i kao teorija koji se bavi baš tim pitanjem šta sad pravi razliku između originala i kopije i ima cijela ta priča o auri umetničkog dela. Energije koju si ti unela u to. Energije, ali da, jako mi je zabavno što je kao zapravo izraz koji se za to koristio je aura umetničkog dela, što vrlo nekako zvuči onako mistično i to, a to je kao u definiciji neko sada i ovdje umetničkog dela. I onda je to kao vidiš Monalizu u Louvru ili vidiš razglednicu Monalize ili i da ti Google. Kada... ili na Google, i ti kada gledaš na Google, ti... Mada ti dođe isto u suštini u Louvru kad je vidiš iza onog stakla i sve. I to je vrlo diskutabilno, da li osjećaš auru Monalize kroz ono 6 cm stakla. Tako da, ali sad, to je sad kao jedna ozbiljna priča kojom se bave neki teoretičari, ali ja stvarno sam zaista nepozvana da to komentarišem. Više kad je u pitanju moj rad, nekako ti originali, ne znam, jako su mi dragi, na primjer, ali mnogo više su mi dragi neki ono moji originalni crteži iz detinjstva. I onda mi je to kao kad vidim taj neki papir, tanan, onako, ili iz nekog ono, znate, one rokovnike što smo svi imali, ono iz 92. i nešto, i onda kao crteži na tako nekom papiru i taj trag svega toga olovke, ima mi nešto jako tu lepo i dirljivo. Ali inače, kao sad, moji radovi su vrlo nekako sve više digitalni ili nemam toliko tih, ili su vrlo efemerni i rađeni na nekim, ajde da kažem, vrlo jeftinim materijalima i nekako, to je ono što sam na početku rekla, good enough is good enough, i što je potpuno legitimno, nekim ljudima je jako bitna ta produkcija njihovog rada, meni je to uvek bilo kao potpuno sporedno, glavno mi je ono što ja sad hoću da kažem tebi ili tebi kroz moj rad, a ne to kako on izgleda, da li je on napravljen na nekom fancy papiru ili kao ovaj rad sa Oktobarskog salona koji je napravljen na papirima iz IKEA, mislim, i to je kao neko ko zna IKEA-in asortiman, kao što ja znam, i uđe i mogu bi da kaže video. Sam je kupila papir od 300 dinara iz IKEA i na njemu dobro, je nas... Dobro, pa nije IKEA da nema neki kvalitet, mislim. Ne, ne kažem da je kvalitet, da je loš kvalitet i vrlo je okej, okay, ali to realno rolna dečijeg papira za crtanje, da, to nije kao umetnički papir, a postoje umetnički papir. Tako da kao, meni odnos prema toj materijalnosti mog rada uvek je nekako bio manje važan od onoga sadržaja, aj tako kažem. Za gledalce koji ne znaju šta znači efemerno. Znači, raspada se prolazno. Da, tako da neke stvari su zbog prirode toga, kao ako je, ne znam, ono, performans i on ti prođe, ili ako je tako neki jeftin materijal, on će se raspasti. I neki radovi su mi se već raspali jer su tako prosto pravljeni od nekih jeftinih stvari koje sam u tom trenutku mogla i da priuštim i želela da to tako izgleda. Ajde, kaži, šta si ti da pitaš? Pa ne, samo nismo nije ti jasno efemerno. Da, jako u prošloj emisiji sam naučio šta znači empirijski. E, to je kontra. A sad je ovo jako kontra, blizu, kao efemerno, pa mislim se... Tako blizu, tako daleko. Da, mora da se... Ajde, može, ali ja imam kratko pitanje prije toga. Zašto smo kupili te mikrofone kad ih ne koristiš kako treba? Ma jes. Ja ću da kinem. Kini. Samo izvoli. Neću.
Možda ću kasnije, izvinite. Ajde, ništa, ti samo najavi. Ja ću to što jako glasno kijam, ne bi da pokvari mikrofon. Ama ne, vrlo gano. Je li ti žao kad se raspadne rad? Ili vi gledaš na to kao na smrt? Mada i smrt je žalosna ponekad. Da. Zavisi ko. Šta se ne žao mi je, da. Mislim, neke stvari mi je stvarno, kako kažem, u tom trenutku budem lenja ili bez veze. Mislim, su ljudi koji se lepo odnose prema materijalnim stvarima pametni i voljela bih da budem jedna od njih. Ali nisam sigurna da to još uvek imam kapacitet da radim. Ali žao mi, imam, na primjer, jedan akt veliki, sebe sam vajala i on stoji negde u dvorištu faksa, tako da neki mladi umetnici koji sada tamo rade, mislim da mogu da ga, ono, što god, sednu na njega. Otko da ispuši cigaru. Da, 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 zgodno. I od kiše se sav, mislim, to je od gipsa i onda je jako porazan materijal i onako se skrnji i malo raspad. Tako da mi je, na primjer, toga žao, ali ja fizički nisam imala gde sa skulpturom od 2 metra. Mislim, okej, okay, 170. Ti si sam sebe cijel. Da, kao neki cijel, kao... mislim, okej, okay, nije 2 metra, 180, ali sam htjela da imam neku kao sebe sa nekim predstavljanjem nekog pritiska tog sa svih strana i svega i svačega. I onda sam imala tu skulpturu kako leži na podu sa nekim kamenom velikim koji je bio pravi kamen na stomaku, kao nekako je sedao na njoj na podu. Ali onda kad se ta izložba lepa završila, imam par slika toga. Ko će nositi toliki kamen? Ali ko će nositi? Kamen sam vratila u dvorište, to sam pozajmila privremeno. A akt je ostao isto u dvorištu jer nemam, mislim, gde ću kući s njim. Malo je čudno, a i... Mislim, ne, nije čudno, nego samo nisam baš... Drugi neki akt koji sam radila je bio stojeći i onda sam, on mi je kod drugarice u dvorištu i uznemirava njene komšije. Dan danas. Jako zabavno, nije moj problem, ali ovaj moj je nekako baš nezgodan tako ležeći gde ću s njim. Možda to je simbol toga što mi ne možemo zapravo da se odvojimo od naših stvari koje nas pritiskaju. Nisi mogla da odvojiš kamen od akta mene, i da. To nije nisi mogla. A moram da primetim, možda. Tvoje teme su uglavnom to nešto što te opterećuje da ne možda ono kao... Joj, moram da radim i to. Yes. Pričaj mi o detinjstvu. Slične motive i zdravke. U mojim filmovima. Dobro. A čekaj, pa sad kažeš vajaš ovamo crteži. Šta zapravo si, ti si završila vajarstvo, tako? Da. Završila sam vajarstvo. Što bi moja majka rekla kako sad Radoš Bajić potpisuje ugovor kao reditelj, a on je završio glumu. E su sad problemi. Svi reditelji. Da. Pa na vajanju, na Fakultetu likovnih umetnosti, dosta toga se i crta. I dosta toga sam radila, mislim, sve te neke obavezne stvari koje su bile deo vajarstva sam radila i uradila jer sam morala. Onda čim sam dobila na 3. godini neku slobodu da kao nešto, kako kažem, radim šta mene zanima, onda je to odmah bio video. Tako to? Da nisam, kako kažem, sve što sam mogla da izvrludam, da ne uradim, nisam uradila. Malo mi je sada žao, na primjer, neke moje kolege su vredno klesale kamen godinu dana i sad imaju skulpturu sopstvenu u kamenu, a ja sam imala neki konceptualni rad sa kamenom, tako da... Pa dobro, ali šta sam... Što znači konceptualna sa kamenom? Rađala si neko? Ja sam se bavio tim, da, mali. Bacaš onako u reku, pa da... Da, ovaj, neki dušek sam pravila i onda je to jedino što sam trebalo da uradim je da ucrtam neke one šarice za dušek na njega, na površinu kamena. Nisam imala, na primjer, portret ili nešto. Pa bio, nije bio umanjeni dušek, nije bio pravi. Ali mi je bilo nešto zanimljivo to kao dušak je tako mekan i sad fluffy, a kamen je kao, ima 150 kila i onda mi je taj kao kontrast bio neki povod za taj rad, ali realno je to sad i taj kamen je negde ostao na faksu. A dobro, šta je tvoje mišljenje sad ono kao, znaš, postoje te debate kao, ako nisi to, eto ti mislim, svejedno si nešto rekla time, iako to nije sad bilo, nisi morala da uložiš ne znam koliko vremena i da razviješ i veštinu i ne znam ja šta, neke za ono kao, znaš, mislim, to odnos umetnosti u to, koliko vremena utrošiš? Dobro pite. Šalim se, ne, mislim da to baš isto jedna stvar, još jedna od mojih ličnih tenzija, a to je to kao nekad se osjećam krivo jer kao neke stvari jako lako uradim ili nešto provučem i onda je to ta kao neko ono samo bičevanje. Ali to ništa ne umanjuje vrednost. Pa da, mislim, ja mislim da stvarno ima vrednosti u tom nekom velikom trudu i radu i stvarno to ne umanjujem, ali različite stvari različitim ljudima prijeju. Mislim, na primjer,
Sad nekim stvarima koje se bavim mi baš prija da to bude ono 10 sati drandanja neke iste stvari, da se taj trud vidi, da ga ja ono proživim i da slušam ono podcast neki dok slikam ili nešto radim. I onda mi kao prija ta vrsta truda da vidim, ali u nekim drugim stvarima prosto prioritizujem nešto drugo. Ne tu tehniku, ne taj trud, ne taj rad, ali i taj rad i trud nešto govore. E sad, ja sad nešto drugo hoću da kažem i onda prosto prioritizujem to. Na Oktobarcu sam htjela prioritizujem količinu tih nekih stvari koje sam htjela da ispišem na to-do listi i onda je to bila nekako poenta, bez obzira na to šta, koliko ja inače lepo crtam ili ne, ali u tom trenutku sam htjela kažem to i moje sredstvo da to kažem je bio marker od 150 dinara i IKEA papir. Da. I šta si pisala na tom IKEA papiru? Na IKEA papiru sam pisala to-do listu. I na IKEA papiru sam pisala to-do listu. Šalim se, tu sam nekako, to-do liste su nešto što inače vrlo koristim u životu i kao... Koju aplikaciju? Zapravo uđeš u tu to-do listu, pošto ja imam milion, pa ih onda ono zapišem, samo nikad ne uđem. Znam. Sad sam provalio da i Viber ima, ono, znaš, kao samo uđem, ostavim i onda nikad ne pročitam. Pa, da, to imam te kao notes na telefonu za te stvari, ali više sam one kao stare papirne stvari i kao imam te... svake nove godine imam kao novi plan ili taj neki ritual ispisivanja svega što hoću u sljedećoj godini i neke tako pod liste tih lista i svega i svačega, ali onda se to vrlo odustanem posle par mjeseci, tako da neuspešno, ali kao nekako uvek su mi te liste stvari bile kao zanimljiv koncept, kao nemam pojma, kad sam bila mala sam se igrala sa listama kao ne znam, ako ti je dosadno, uvek možeš da smišljaš neku top listu nečega. I kao kad sam bila mala, sam bila fuzonu, ajde sad kao najlepše glumice na svijetu. I onda sam imala kao svesku Meg koju sam Julie pisala. Roberts. Ne Grace Kelly, izvinite, pa onda svi ostali. Toliko baš da. Toliko da. Ne, ali kao, ili kao top 5 omiljenih mjesta na kojima želim da imam kuću kad porastem. Ili tako neke imaginarne liste. Da. I onda kao gomila tih nekih mojih igara koje sam igrala u detinjstvu sama ili sa sestrom su bile te kao igre zamišljanja stvari. I onda kao kad zamišljaš stvari, nemaš nikakvog ograničenja. Baš je ono kao, ko će da mi zabrani da želim da imam 7 kuća? Niko. I onda mogu da ih, kako kažem, pravim te neke beskonačne liste na najrazličitije teme. Tako da liste generalno kao koncept su mi uvijek bile bitne i dragi, zanimljive. I nekako kao postojiš ako sve što mi u glavi stavim na listu, onda postojim. I onda sam kao, sad kao, ako nekad nekom zatreba, kao koje sve cveće sam htjela da imam, imamo listu. Potpuno besmisleno, ali eto nekako meni je to prijalo. I, ali s druge strane, to-do liste ima i kao taj neki pritisak enormni. Opet se vraćamo na pritisak. Sve te stvari koje mislimo da moramo da postignemo ili nam društvo kaže da moramo da postignemo ili se osjećamo ili, a pritom jedna drugu kako kažem, canceluju. Anuliraju, da, ili su ne mogu, kontradiktorne su, ne mogu da istovremeno budem i kao da se rodim u Grčkoj iz početka i da govorim grčki. Mislim, ne mogu, ali i dalje to nešto što bih voljela i stojim i na nekoj imaginarnoj to-do listi. I tu su bile... To je dobro za listu. Radi se u Grčkoj. Pa kao, ajde iz početka, please, ovo ne valja. To stalno pomeraš, onda da. Kao ne možeš da postigneš. Tako da kao ima na toj listi konkretno na Oktobarcu je bilo, ne znam, preko 800 stvari zapisano. Neke stvari su kao vrlo praktične stvari, tipa isprazni buđavu teglu ajvara iz frižidera. Jo. Vrlo okej. Okay. Jasno. Neke stvari su potpuno van mojih mogućnosti ili, znaš, kao zaustavi plastično zagađenje ili spreči. Čekaj, to si da... pisala sebi stvarno ili ti samo se pomisla? Pisala sam sebi stvarno i onda je to završilo u tom radu na zidu na Oktobarcu i nekako te neke stvari kao... ne znam, ono, spreči da se Sava izlije zato što ilegalni splavovi buše savski nasip i onda ruše, kako kažem, bezbednost tog nasipa koji treba da čuva ceo Novi Beograd od poplava, bla, bla, bla. I kao, to je nešto što ja istinski osjećam kao da želim da se, da kao treba da sprečim, da treba nešto da uradim, da moram da kao nešto i onda je to na moje to-do listi. Sad, da li je to nešto što ja ikako mogu da prinesem, to je sad veliko pitanje. To, dobro, to je isto kao neki, mislim, vrlo je slično kao pritisak, mislim, to je pritisak isto.
Pa da, da. Mislim, kao, moraš da i budeš i aktivista, moraš da budeš i dobar prema prijateljima, moraš da se viđaš s ljudima dok su još živi, moraš da živiš zdravo, onda moraš i da radiš, izgledaš cool, i da se viđaš sa ljudima koji su još živi. I da kao treniraš i da jedeš zdravo, onda moraš i da očistiš frižider i da. Mačkino govno, tako da, znaš. Sve kako to na listi. Život je čudan i šaren nekako. A nekako ne možeš, dobro, ali možda se odlučiš onda za nešto samo. Mislim... Pa možeš. Mislim, i verovatno je ključ razuma i životnog uspeha da ipak neke stvari odabereš kao važnije. Ali u konkretno tom radu mi je bilo samo to ideja da kao neko, bilo ko uđe u tu sobu, može da nađe nešto svoje. I da se poistoveti s tom enormnom količinom stvari, nekako cijela ta jedna soba bila prekrivena tim listama od kao 2 metra do poda. I dopisivala sam nove stvari u toku performansa, baš na otvaranju. Tako da je to taj neki beskonačnost i uvek može još. I posle sam se setila još nečega. Onda sam posle par dana od otvaranja, Bože me sačuje, našla još 4 rolne tih papira koje sam zaboravila kod kuće, bile su ispisane i spremne. I onda sam, mislim, kao samo najvažnija izložba u mom životu, ja zaboravim deo rada kod kuće, super. I onda sam naknadno dokačila, ali eto, to uvek mogućnost nastavljanja toga i proširivanja tog pritiska i te iluzije da ja mogu da sve to zapišem, a onda sve to i uradim, onako je malo paradoksalno. Pa ili imaš neki ventil onda za sav taj pritisak? Pa liste. Pa liste su ventil jedan. Odmoli. Onda prekrižiš i onda se zapravo ventil. Sve okej. Okay. Šta mislim, ne, ali jedan deo ventila jeste to da kao ako nije u mojoj glavi više nego nekom papiru, onda je malo mirnije u glavi. Onda još ako si uradi, super. Ali da, tražim i druge ventile i pokušavam da se to kao malo otkačim tih nekih... manijačkih ideja da se sve to može postići i da budem više prisutna sa stvarnim stvarima koje se dešavaju i da malo tu nađem neka zadovoljstva i opuštanje i odmor i pauze, ali dobro, još uvek učim te lekcije. A dobro, ta kako ti to zoveš, performans, je li tako? Aha. Mislim, kako, baš onako... ja to sam. ne, sam smisla jednu novu reč, performans. Da, slab sam ja sa vokabularom, je jako kao baš ono zvuči bezvremenski, nije kao da je sad nešto... kao aktuelna tema ili nešto što kao može da bude mjesec dana u oktobarskom salonu i kao posle toga više neće biti aktuelno i to, mislim, čak i da kao vidiš i na fotkama taj rad i dalje kao može da traje. Jer kao... Pa da, mislim, nekako, ako sam te dobro razumela, da, mislim, rad stvarno je nešto što je zapravo, dobro si me podsjetio, taj jedna verzija tog rada je bila i na ovom na onoj izložbi gde sam pričala o tim odnosima sa svojom umetnošću i ta interijerska izložba, i zapravo je ta to-do lista bila jedna velika mušema ispisana i onda mi je to bilo kao taj neki sto na kome ti sad hoćeš da jedeš i da se nešto odmoriš i da se nahraniš i gledaš dole i na tebe viče to kao nauči Photoshop, razumeš, tako neke stvari, tako da je ta ideja zapravo se svidala kustosima i onda se razvila u ovu, ajde da kažem, celu sobu sa to-do listom i, mislim, kako kažem, jeste van, nije konkretno vezana za sad tu temu. Imaš uvijek da dopunjuješ. Uvijek možda se dopunjuje, ali da, sam performans je nešto skroz drugačiji. Pa to, kako je, što tamo dođe, mislim, dobro, priče znamo malo svi, glasnije, znamo si doručko. Ma jesam, nego već, znaš, kad sam ja doručko, bre. Znaš ti, gde je 5 sati? Si ja u Kineze sad, ajde. A dobro, kao, jel ti si, dobro, znači, bavila se vajarstvom, slika, što je sve to, ali kao što se baviš, mislim, ja sam sad iskontao da ti pretežno se baviš zapravo performansom, jel da? Mislim, kao to ti je neki ono, pa, preferirani vid izražavanja, ili ne? Jeste jedan od. Video je uvek tu nešto što je... mislim, najčešće. Kako kažem, performans je ipak zahteva nekakvu publiku i nešto je što ne može baš da se reprodukuje da. Puno. Video ima te neke olakšavajuće strane, jer vrlo slične stvari koje ja izvodim u nekakvom performansu nekada imam i snimljene. Tako da je tu kod mene konkretno ono
tanka linija šta se može nazvati performansom, a šta je zapravo bio video dokumentacija rada, a šta je samo video art. Tako da, ne znam, imala sam neki rad sa nekim ispisivanjem nekog entrija iz dnevnika, izvinite za kako se to kaže, unosa iz dnevnika iz 2005. godine, kad je krenuo da se gradi akvapark na Novom Beogradu kod mene. Akvapark? A krenuo je da se radi, ali se nije izgradio. Izgradio sam do pola. Nisam valjda živio na Novom Beogradu, nisam otišao akvapark. Ne, ali je to tada bila jako velika vest u mom životu. Ja sam bila u sonu, svi moji snovi su ostvareni, bit će akvapark ovdje u komšiluku. I ja sad moram da vidim da skupim pare za letnji raspust, da odem u akvapark i tako. Tako sam imala nekako odnos emotivni s tim, s tom vešću da se gradi akvapark u mom bliskom okruženju. I onda je to krenulo da se radi i onda je to potpuno se pauziralo zbog raznih nekih imovinskih sporova i čega već. I to sada, evo već koliko godina prošlo, 2015, 16. To stoji tako, napušteno potpuno i ono kao kuće mi neka tu pobegne, tu su ptice neke i tu su neki bazeni od prazni. Od kada je to trebalo da bude? U bloku 44 na Novom Beogradu. Uf, podsjeti me. Za gledalce koji ne znaju. Piramida. Aha, tamo. I onda kao Kareci, to je baš iza nasipa odmah, jedna ogromna površina u cijeloj širini bloka, ogromne zgradurine. To izgleda kao neko distopijsko preludo mesto sada, jer su to kao neki bazenčići prazni, sa ono svrakama i to je to. I onda sam tu u jednom trenutku ušla za neku drugu izložbu, okrećila jedan deo zida i ispisala dnevnik, to iz svog dnevnika iz 2005. u Nostaji, u kome komentarišem nastanak tog akvaparka, pošto mi je to bilo jako kao big deal u tom trenutku i imam dnevnik iz tog perioda. To kao, bila sam u nekom kampu engleskog jezika, bla bla bla, gradi se akvapark i tako. I sad to je nešto što sam ja uradila i teoretski je to performance, ali nije bilo nikoga tu zato što je to privatni posjed i ja sam upala i mislim čuvar se pravio da me ne vidi, bio sam onda izađite što pre. Tako da ja imam snimak toga koji je snimala moja drugarica i kao imam nekakav dokaz, dokumentaciju toga. I to bi bila nekakva kao možda dokumentacija nekog performansa koji nije imao nikakvu publiku, sem ptica. Da, ali mislim šta kako bi inače kao organizovalo bi gomilo. Pa inače tu ne možeš, ali kao, da, ima stvarno, performans je užasno uzbudljiva stvar i kao nekako, to ne mogu da kažem da je glavna stvar kojom se bavim, ali jeste jedna od stvari kojom se bavim. I taj neki kontakt s publikom koji ti ne možeš uopšte da predvidiš, ne znaš nekako, ne možeš da kontrolišeš, ne znaš kako će reagovati ljudi. Ne, ja nisam mogla da zamislim sad kad ja sedim tamo i pišem svoju to-do listu, da će neko u toku tog pisanja doći i reći a čekaj, jel ti to pišeš, mislim, su to za tebe poruke ili za publiku? Ili, mislim, najnormalnije neko pitanje, ali jako različito ljudi reaguju. Neki su se jako učuti, jako su ozbiljni, a neki su prosto, tako kako kažem, uđu u interakciju s tobom, pa sad ne znaju je li to počelo, pa mi pitaju, je li ovo počelo, je li ovo sad radi ili nije rad. Tako da meni je ta neka, neko međupolje zbunjenosti i toga kao šta je rad, a šta je stvarnost, šta, pošto neki moji radovi liče na neke potpuno random stvari koje nisu umetnost, uvek mi je ta neka ambivalentnost bila, eto, zanimljiva u radovima. Dobro, znači mnogo nekako si direktnije povezana sa publikom i ljudima koji gledaju zapravo tu tvoju stvar. I mnogo možeš vjerojatno više da vidiš to što si rekla, različitih reakcija. Jer mogu da zamislim da ljudi dođu i gledaju lupam sliku i kao samo gledaju. Ne mogu da, znaš, komuniciraju direktno sa njom. Da, jedino performance stvarno ti to nekako dozvolja. Mislim, kao može ti da budeš negdje sa strane i da onda uđe neko, ne zna kako ti izgledaš i onda komentariš tvoj rad pred tobom, to je isto zabavno. Ali, i dešavalo se, ali ovo da ti zapravo se stavljaš u tu neku poziciju ranjivosti s jedne strane i neke prosto neke stvari koje ne kontrolišeš. Tako da tvoj rad je obično jedno polje koje ti vrlo možeš da biraš boje, možeš da biraš šta radiš, možeš da biraš tačnu poruku, sve. I nekako umetnik uglavnom u kontroli, ali u performansu isto je umetnik u kontroli, ali ima i taj jedan čitav aspekt sa druge strane koji se dešava. To su ta osjećanja publike, njihova percepcija, šta, kako oni to proživljavaju, koliko oni dugo tu sede, šta se tu dešava s druge strane. Je li to najhrabriji vid umetnosti? Pa,
Nije, ja mislim da ono kad se voze u, na zidu smrti, da je to najhrabrije. ili kad sviraš ispred velike publike. Ili kad imaš stand-up. To isto ćemo pričati. To je jako stresno. Šanjice, ne, što se tiče hrabrosti, opet mislim da to vrlo lična stvar. Nekome je zaista, meni nije javni nastup toliko traumatična stvar kao nekim drugim ljudima, tako da meni to nije sad, ja sam ono, zabavno, kao okay, malo me kao hvata nervoza i kao znaje se dlanovi, ali kao preživim to. Nekim ljudima je to ravno ono, najstrašnije stvari. Meni su mnogo, na primjer, hrabrije stvari nekakvi, zaista ono, radikalni aktivistički radovi koji su ono, ljudi koji... E, tu sam htjela da te pitam, kako je tvoje mišljenje o Banksiju? Pošto ja nisam ništa, nešto mislila posebno... Mislila sam za Marinu da ćete me pitati, ne. Nisam se spremala. Ja ću ajde za Marinu. Ne, ovaj, nisam nešto puno znao o njemu, znao sam, prepoznam par onih njegovih radova i sad u Rimu sam baš bio kao na njegove izložbi i onda sam shvatio da je on baš... Ajde, stvari, ali neću da... On baš... Ajde, prvo mi ti kaži šta misliš. Car. Pa ću... Ne, govnar. Aha, okej. Dobro, slično, imate dva slova isto. Da. Da. Ne znam kako kažem, mislim da je kao cool, baš... Imaš prosto neke ljude s kojima nimalo ne rezonuješ, kako kažem. I meni je Banksy to kao, wow, cool, ima neke jako pametne radove, neke jako subverzivne momente, ali meni je to kao, ne, ja nisam taj čovjek koji se loži na street art toliko. Mm. Meni je neki tuđi rad mnogo emotivniji, bliži ili nešto, tako da sam, ono, Banksy ja gledam kao, bravo, fino. Da, da. Ne, kako kažem, ne osjećam se nešto kao onda involvirano da sad komentarišem, imam neko osjećanje prema njemu. Iskreno. Ne, pa sad mi je palo kad si pričala o tom akvaparku i to sad, mm-hmm. mislim, to je ono dosta nekako emotivniji i ličniji da. Rad, opet je kao neka vrsta street arta, a ono njegovo, mislim, meni iskreno to deluje nekako jako očigledno sve što radi, kao i neko koje kao, ok, treba da čuvamo planetu, kao znam, mislim, meni je to uvek, nekim ljudima je to super, razumeš, ta, kako kažem, Banksy je sad neki moment čuvamo planetu ili onaj policajac njegov ili nešto, može da rezonuje s jako velikim brojem ljudi na tom nekom nivou deljenog mišljenja o nekim stvarima, a ja, moj neki rad možda može da rezonuje na nekom intimnom nivou sa nekim drugim ljudima. Tako da kao različiti su opet neki nivoi priče. Meni je uvek taj opšti bilo nešto što mi je daleko, uh-huh. a ovo što je, što god, ja mogu iz svog intimnog da iskopam, a da bude relatable ili ti povezujuće za ljude, meni je to uvek bio neki fokus. Kako i ti pričaš dosta, koristiš engleskih reči, ali to zato što se radi u marketingu? Pa jeste, i to jeste jedna marketarska pošast. I stvarno me to užasno nervira kada povremeno samo... kao da mi neko uključio sluh i odjednom čujem neku rečenicu koju sam čula i shvatim da je svaka reč, ne samo moja, nego i tuđa. I to mi je baš strašno i trudim se da ne radim, ali nekada mi je baš teško da se prešaltam. Dobro, možda spadne neki performance iz toga. Može. A jel, to sam sad htjela te pitam, kako sam, znači ja ovo nisam planirao, ali sam genijalan prelaz napravio. Htjela sam te pitam, kako tebi padne na pamet da... napraviš neki performance. Ideje, ne. Kako tebi padne na pamet da uradiš nešto? Jer meni, naprijed, kad si pričala... Sad ću ti kažem kako meni padne. Za performance. Ne, nego kao, kad si pričala, si upala u taj akvapark i pisala to. Sam uzmano, aha, kako si ti kao došla na ideju da to uradiš? Onda si pomislila kao, realno, kao ja mogu da uđem tamo i da napišem, to je bilo baš kao zanimljivo. Ili kao imaš, ili kao si razmišljala, nemam pojma, ili kao ti pa imala je dnevnik vezan za... Pa da, ali konkretno tad je bila, mislim, nekad se desi neka eksterna stvar koja te pozove, tipa tema konkursa ili tema izložbe mm-hmm. ili nešto mm-hmm. i sad kao, ajde sad da vidimo šta možemo na neku temu mm-hmm. da uradimo. I onda mislim da je konkretno u tom slučaju tema bila nešto što ima veze sa javnim prostorima. I onda sam ja bila u slučaju... Aha, ti što radila, ja sam mislila ja ti to sam... Ja od javnih aha. prostora imam odnos, bilo kakav, okay. i onda sam bilo aha, da, ova zgradurina koju svaki dan viđam je vrlo deo mog života svakodnevnog, a nekako, mislim, imam neke osjećanja prema njemu, možda to možda postane nekakav rad, onda sad to kakav rad i da to konkretno postane akcija farbanja da. Toga iz dnevnika, to je onda nešto što kasnije dolazi. Tako da nekad, što se tiče to kao biranja, kako ti padaju na pamet ideje, nekad imaš samo neke stvari koje ti
I stvarno ne mislim da su umetnici nešto posebni po tome. Nego kao svi imamo nešto što nas povremeno ti nešto stoji u glavi mjesecima i razmišljaš ili ti ne, šta god, prisutno je. I onda kao samo taj trenutak odlučivanja da obratiš pažnju na nešto i da od toga nešto napraviš, mislim da je to onda kao put koji možda nastaju radovi. Sad meni trenutno imam neku kao neku ideju o tome kako nekad prolazim gradom i onda vidim neki deo grada i na trenutak mi deluje kao da nisam u Beogradu. Da, da, kao da si izmestio skroz. I kao, ovo baš izgleda kao Mexico City. Da, mislim, da, lupam, da. Nikad ali nisam Mexico bila. Mexico City iz tvoje glave, iz moje glave koji nikad nisam bila. Nego kao da ovo izgleda, ovaj splav ovdje izgleda kao neki ono bogati ljudi u Hamptonsu koji imaju onu malu kućicu sa jahtom, razumiješ. I stalno imam te neke scene kao, u ovo je baš sad kao, ono, Sibir, ovo je baš sad kao ne znam šta, ili ne znam, kola na pranju, pa one, kako se zove, to sam skoro prvi put u životu radila. Šta, ono kad prođeš kroz ono? Da, to sam bukvalno, ono, pre, today years old, kad sam prošla kroz to, bila sam ono, šta je ovo? I bukvalno sam sedala i kao, oh, ja sam sad kao neka Amerikanka u Teksasu, koja kao idem da operam kola na četke, znaš, mislim, ne kaže na četke. Da, i ono kao sipping, da. Tako da sad imam tu neku, na primjer, temu i imam neke, ono, misli stalno o tome i stalno nalazim nove primjere i smišljam kao, dobro, dobro, jednog dana, ako budem prošla negde za neku izložbu ili nešto, ili kao onda smišljam da kao to nekako stavim na papir, da se prijavim, da sad nisam uspela nigde. Niko nije odreagovao na tu ideju za sad. Ali jednog dana će to postati neki rad, znaš, kad dođe trenutak za to. I onda to može da bude neki video na kome je onako malo stvarno nekome sa strane može da to isto zaliči, da vidi isto to što sam ja videla, a može i da vidi onda neki natpis na srpskom i da bude ono jasno da ovo nije u Teksasu. Ali kao... To me podsjeća na Photoshop dosta. I to što si sad rekla, kao malo je podsjeća, a to je da ti kad mi stalno izvrćeš to. Pa okrećeš ga na stranu. Ma ništa ti ne vrini. Ma ništa ti ne vrini. Ali podsjeća na stvari. Znaš ono kad uzmu na Instagram imaš to neki profili rade, pa prave kolaže, ono, znaš? Jugo-wave svakodnevnik. Znam, znam, da. E, to. Meni to ja mnogo volim to da. Jeste. Baš, mislim, uvijek ima to onako kad sanjaš da, da si negde da, i uzmano si da ovo je moja zgrada, ali nije. I kao liči sve, ali za malo nešto. Taj neki za malo osjećaj bih voljela da nekad stavim u rad. Ali ima, čini mi se da u toj vrsti umjetnosti moraš kao mnogo, mislim, kao za sve te konkurse generalno moraš kao mnogo da pišeš se potrudiš neke stvari. Ono, kao eksplikaciju. Pa to, potom što si rekla biografiju moraš da... Ma ne biografiju, nego mislim kao eksplikaciju neka, svog rada i dela. Te smara to, pretpostavljam. Pa da, mene da. Ne toliko, jer ja samo prosto volim da pričam inače o životu. I onda imam tu sreću. Ima ljudi koji stvarno su super umetnici, a bukvalno mrze da pričaju načelno, a kamoli o svojim radovima. Ali ja mislim da je nekako dosta korisno biti sposoban da objasniš nekome šta bih hteo, da ne mora neko na... Ali opet neki drugi ljudi su to, kao rade neke stvari kojima je jako važno kako izgledaju i onda oni, neko može da vidi i kaže ova predivno, imaš izložbu ovih ludih šarenih stena, mislim, nebitno. A ja moram nekome da prepričam tačno šta sam htjela nekim radom da kažem, tako da ima i jednog i drugog. Ali da, da moraš da nekako koncipiraš neku ideju i da je smestiš u neki kontekst, to je dosta koristan skill umetnike. A mislim, koliko strana toga je potrebno? Što misliš da se prijaviš? To je onako prored 1.5, Times New Roman 12. Šalim se, pa... opet zavisi ne, od konkursa do konkursa, stvarno, ali nisu strane u pitanju, uglavnom je strana u pitanju. Aha, ma dobro, to je propratna stvar. E, a znaš šta mene, mi ovdje kao mi ovdje ozbiljnim slučajcima cenimo i gajimo tu kulturu. mi nas interesuje dosta stvari, ali i humor na neku ruku i smatramo se onako vrlo humorističnim. Pristojno duhovitim ljudima. Da. Recimo 1 do 10, mi bismo bili skromnih, ja bih rekao 8. Da. I, obojica 8? Ili? Pa zajedno, plus 4. A ti si se isto bavila, ali imala si iskustvo stand-upa, jel da? Zvučilo je kao da ćeš ti imaš mnogo bolji prevod. Ne brini, šaj se.
Pa, jedna od prednosti umetnosti jeste što ljudi misle su umetnici tako luckasti i sve što nešto radi jako posebni, kreativni, sve što, mislim, kao okej, okay, ali mene sam uvek nervio to kao, a vi umetnici ste ovakvi, da. Vi to tako vizualni tipovi, znači to kad čujem... Ja, to propagiraju fakulteti određeni. Strašno, ali to čak i ljudi na fakultetu su nam govorili, kao, a vi ste, vi vizualno razmišljate i učite, znaš, a ja sam osnovno bukvalno ne. Vrlo tekst. Kao, ne. Kao vi ste neuredni svi, opet ne. Ja. Mislim, ja konkretno jesam, ali ne. Ali nemoj to da pričaš. Tako da ti, ne, da me vređaš. Nemoj da me vređaš. Šta se, tako ti kao stereotipi umetnicima su uvek me baš ono smaraju. Ali jedna prednost toga je što nekako zapravo onda dobijaš neki prostor i nekako kao free pass, to jest dozvolu, da radiš neke možda malo luckaste stvari koje ti inače ne bi baš prošle. Ne bi neko bio fazon. Da, pusti ona nešto to svoje, znaš. I onda meni uvek bilo to kao super da u radovima mogu da radim te neke stvari koje sam od uvek žela ili fantazirala ili nešto, a nisam imala priliku. I onda kao, što ne bih mogla u nekom radu da budem neka Italijanka, make-up artist ili nešto. Tako sam imala taj serijal video s tim nekim isfantaziranim verzijama mene. Backstory ovoga. I jedna od tih stvari koju bih, ono, koju sam voljela i, u, kako kažemo, s tim radovima sam kao se bavila tim YouTube vlog formatom. To smo mi htjeli da pokrenemo isto. To je dosta cool. I nekako mi je bilo zabavno ta činjenica da sad odjednom u istoriji čovečanstva imamo neki novi format komunikacije koji nam je svima sad toliko jasan i prepoznatljiv. Ima svoje neke elemente, jezik i taj neki ćao svima moment i uvode, zaključke, manire, svašta nešto. I to je sad kao neki medij potpuno nov koji se zove vlog i svi ga prepoznajemo jako jasno. Tako da sam imala serijal nekih radova koji su bili kao tako neka vrsta vlogova koji mogu, ako naletiš na njih na YouTube-u, da ti deluju kao prava stvar. Znači, na trenutak neko, ako ne znaš mene, ne znaš kontekst, možda budeš u zonu, ovo je neka osoba koja ima svoj YouTube kanal za šminkanje, a zapravo ga nemam, nego je to neki umetnički projekat. E sad, jako duga pozadinska priča, sorry, ali stand-up je jedna od tih fantazija neostvarenih i uvek sam bila u svojom kako bilo super, zamisli da sad budeš komičar, da ti bude posao, to baš je super. A isto mislim da je stand-up specijal jedan od tih novih, kako kažem, jezika na koje smo navikli. Ili nešto da. Što sad kao znamo otprilike neke njegove pravilnosti i nešto. I onda sam za jednu izložbu u salonu Muzeja savremene umetnosti koja se zvala Ženske priče. Bilo su ono, ok, šta može biti više ženska priča nego da ja nešto ispričam. Napravila sam stand-up komediju i stand-up tragediju kao neki video diptih. Nova reč, diptih. Za gledalce koji ne znam. To su dva tiha. Da. Dva tiha u jednom. Dva ptiha. I u tom ptihu prvom komediji i to sam bila jako ponosna na sebe, jer uglavnom tako otaljavam svoje radove, kao što sam napomenula, nažalost, ali ovaj nisam otaljala, nego sam se iscimala da pošaljem pismo Domu kulture Studentski grad, da pozajmim od njih njihovu salu, scenu, da na njoj snimim stand-up. Da bi to izgledalo kao da sam ja stvarno na sceni, da ne bude kao neka moja improvizacija ono, u dnevnoj sobi. Tako da sam bila u slonu, jes Sanja, neka ti se potrudila za nešto i dobila to, vidi kako je lep rezultat, mogla bi ovo da ponoviš. Okay. U svakom slučaju sam napisala neki okvirno tekst koji bi bio neki moj izmišljeni stand-up specijal i izvela sam pred nula publike. Tako da je to onako smešan video na kraju zato što nema onog smejanja zapravo iz publike, nego ja samo kao bacam forice, nešto pričam i kao tišina sve vreme. Da. A sa druge strane je bio neki video, kako kažem, ono kad te sve tragedije ovog sveta stisnu i samo si ufasno zašto je sve užasno, zašto ljudi umiru, zašto postoje bolesti, zašto su neke države totalitarne i tako. Mislim, ono kao sve na ovom svetu kad ti bude tužno. I onda u tom procesu snimanja tog tužnića videa nešto sam plakala i stala neka muva na mene, sletela. To je potpuno neplanirani moment bio, ali briljantan. Tu mi je stajala i onda sam probila ufasno, a fuj, muva, nešto. I onda mi je bilo žao te muve, zato što sam shvatila da ona ne može jadna. Ja sam je duvala i duvala, ali ona je tu tako stajala i ja sam sad da ona povređena. Da nešto nije u redu s njom, jer mislim, ostala je na meni ono 7 minuta, šetkala.
I onda sam se još više oko temu uver stužila, iskreno. E, ali čekaj, možda je bilo, jel se to zimi snimala ili u nekom... Jeste zimi, da. Vjerojatno je bila baš niska temperatura i onda nije mogla... Pa možda, mada sam bila kao u svojoj sobi, nije nešto. Možda, ali svakako cijela ta tragedija, mene, ono, lamentiram nad svim i onda još i muva tužna. Znam čak i što znači lament. Bravo. I onda nekako i ta tužna muva, nekako mi se to bilo idealno za tu stand-up tragediju. A ovaj komičan deo je bukvalno to kao sve što sam ikada htjela da stavimo neki imaginarni specijal od tih nekih, mislim, ono, daj priča. Daj neki materijal. Da. Jel si kao, koliko je trajalo? Pa 25 minuta, boga mi. Pa dobro, ti si morala smisliš dosta. Dosta materijala. Mislim, nije sve jednako smiješno, moram reći. Dosta toga je neprijatno samo, ali je bilo je nekih dobrih dijelova i sad šta je bilo zanimljivo, nešto da mogu da... Ima jedan deo koji mi je stvarno i dalje jedna od najboljih priča u mom životu, jedna posjeta ginekologu. Hoćeš da staneš ispred pa kao kod Johnny Carson. Uzmem igra. Kad sam prosto išla neku kao ono rutinsku što svi treba da rade, mislim, žena. Jo, šest mjeseci. I to je bilo nekako, znaš, kad nije tvoj doktor i onda je sve nepoznato i šta god, neki petak večer, 9 uveče pregled, Bože me sačuvaj. Posla u grad. Posle u izlazak, šalim se da je to toliko suprotno svemu, ali onda čak je nekako... Čak je bitne upade. Bitna, jako dramatična priča, jer je ta žena meni rekla, dok, kako kažem, ja ležim na stolu, što je vrlo neprijatno iskustvo u svakom smislu i nekako vrlo strašno. Mislim, ne, kako kažem, ne strašno, ali nekim ljudima možda bude strašno, nekim ženama. I onda ona ovako gleda i kaže, i ja kao... Ovo stvarno nije zvuk koji želim da čujem dok neko gleda ti u međunožje, razumiješ kao, ja kao šta nije u redu, kao, pa neću da kažem da zlo ne čuje. Ti kažeš pacijentu na stolu da zlo ne čuje. Ja sam zonu toliko, ono kao ne želim, ono magijsko razmišljanje uopšte u ovoj ordinaciji se dešava, šta sad, kako zlo, šta. Ništa, kao, ne, da ti meni uradiš test na trudnoću, ja u zonu, bukvalno jedino beba slona može da bude at this point. Pa ne, ona ti je rekla ti njoj da uradiš te. Što ja sam ja pogrešno protumačila sve. Tako da to bilo jedno iskustvo u kojem jedna stvarno žena bila potpuna katastrofa, tražila mi to, onda mi je rekla da ću ja da uradim i da je neću donositi cigarete u zatvor. Ja ono sve, ništa mi nije jasno. Sve te reči, sve te naša interakcija kompletna, ništa mi nije jasno. A pritom ja stvarno nemam 13 godina u tom trenutku, kao i dalje odrasla sam i nisam ono tinejdžerka koja hoće da ne znam šta sakrije, on je jako neprijatno iskustvo. I ona meni ništa nije htjela kaže, šta nije u redu sa mnom, nešto nije bilo u redu sa mnom, ali nije htjela mi kaže dok ne znam šta. I onda sam ja taj vikend bukvalno se oprostila od života, od svega, bilo u zonu umirem, to je to. Ne, nema šta drugo, ali se na kraju ispostavila da to bila samo jedna glupa urinarna infekcija. I ja kao... I kao, ja zovem u ponedjak u fazonu, mislim, shvatate da sam mislila da imam sidu za vikend stvarno, ili rak neki, stvarno kao, mislim, zašto mi niste naznak u neku, ono, koja da. Oblast, koji stepen tragedije da se pripremim. O čemu pričam? Ono kao, pa to sam mislila, samo nisam, ne mogu da kažem tako na pamet dok ne znam. Da, ali može vi niste da moj pacijent, ja fazonu, mislim, kako kažem, ballpark neki, nešto mi je, daj da znam da ne umirem. Ali eto, tako da ima jako loših doktora, ima i dobrih doktora, ali svakako treba ići kod ginekologa često. Pouka. A mi smo sad upali skroz u nastup. Ali nema veze, tako ti je to kod nas. Se, to je bilo, da, to je bila jedna, na primjer, priča koja je bila tako vrlo, kao eto, jedna random ženska priča, to malo smešnije ispričana na sceni, ali eto. Jel bi se bavila nekad ovom stand-up stvarno? Kao? Pa jako bih hvala, ali je to još jedna od stvari na to-do listi become a stand-up comedian koja vidjet ćemo da li će se ikada ostvariti ili ko ne. Ko ti omenje? Je, sad se... Mi u ozbiljnim stručnicima jako cenimo. Cenite. Cenimo nas. Pa moram da kažem Ricky Gervais ipak ili kako bih ga rekla. A čekaj, ja napravi onda neku listu pošto možeš da praviš listu. Imaš 100%, već imaš listu. Šta samo se prisjeti? Imala sam, ali nisam sada... spremna, ali ajde ovako nekako Rikija baš cijenim i generalno Britance vrlo volim. I ono što kao nekako baš volim su britanski oni panel shows u kojima kao imaju random neke teme i kao oni sede i tu, kako kažem, ono Stephen Fry kad vodi na primjer onaj QI, takav tip emisije, neki kvizovi, nešto što kao ima neki koncept emisije, a gosti su svi komičari.
to mi je prelepo, iskreno, to mi je nešto što bih konstantno mogla gledam. Cool. Ovaj, da. Prisjetit ću se za listu, a da ne bude... Ne, možda nam pošalješ. E, možda nam pošalješ to, pa ćemo da kao stavimo koje je tvoje liste. Linkujte u bio i to. E, možeš sve liste da pošalješ. Koji... Da, može to da nam bude stalna rubrika, da nam budeš spoljni saradnik, da ono, čitamo... Top lista svega. Pa top listi, svega. Da, svaki nedelje čitamo jednu tvoju top listu. To je to. Šta kažeš na to? I onda izmišljamo, svaki nedelje, za, ono... Ali realno je dobro kada moraš da razmisliš o nečemu kroz listu. A da, ali da, zavisi, izvini. Ma ne, kaže, zavisi koliko se uneseš. Mislim, možeš bukvalno da napraviš listu random i da ti ne bude, da ti bude sve. Može, ali ako imaš dobre sagovornike i zanimljivu temu i ograničiš se na 5 mjesta, onda si u fazonu, ovo je sad već ozbiljno. Tema za razmišljanje. Ja sam danas baš razmišljao o listama, gledao sam na TV-u, je bio onaj Dangerous Liaisons. I onda sam razmišljao kao, onda sam se setio još par filmova koji su to kao te kostimirane drame i to. Bio se zvonan, čekaj, sad bi mogao sastaviti listu najboljih filmova kao tih kostimiranih drama iz tog perioda. Ja sam bio se zvonan, ali onda bi to značilo da bi morao da pogledam sve filmove iz tog, pa sam onda počeo razmišljati o tome kako ti ljudi koji prave za razne časopise, mislim, znam kako to funkcioniše, samo ili recikliraju nečiju listu ili to, da. Ali kao da bi napravio valjanu listu, baš bi morao dobro da se potrudiš za nešto. Stvari, da. Mislim, ono, ja bi 5 filmova koje bi stavio na tu listu, vjerovatno su 5 filmova jedini koje sam gledao sa tom tematikom kostimirane drame. Ali to je okej, okay. Jer kao ti napraviš listu, ne pretenduješ da praviš listu svemira, nego listu tvoju, top 5 nekih stvari i ona možda se razlika od tvoje i tako. Tako da mislim da je to dobra igra. Odlično. Ja znam šta bi stavio na top listu najgorih filmova ikad koje sam gledao. Šta? House of Gucci. Pa gledao sam što? Meni je to toliko, nisam još gledala, ali imam već jako mišljenje o njemu, što loša osobina. Ali me jako nervira akcent Lady Gaga. Toliko sam se iznervirala. Zašto? Znači, toliko para. Sigurno imaju neke one trenere za govor, za sve. I ona ne zvuči kao Italijanka. Znači, toliko promašena intonacija, toliko sve. Prvo... Neka priča, ali Italijani pričaju engleski na određen jedan način. A Lady Gaga ne priča na taj način. Ali oni su kao Italijani. Pazi, u filmu su oni Italijani. Mislim, to su Italijani koji pričaju engleski, ali sa italijanskim akcentom. Pa zato što nema da se funkcije, Amerikanci osete kao da slušaju strani jezik s titlom, a zapravo ne. Ali opet, povrh toga, ubacuju italijanske fraze. Pa to je malo to kao spice things up. Da se osete kao da čitaju titlom. Sinoć sam gledao i danas ceo dan na poslu. Ono, kao a ti si gledao u bioskop? Aha. I kao pričamo o tome i kao već sam ono, 5 puta rekao, imao ono, po pet minuta pričao o tome i ono, dosta. Ali pogledajte pa ćete da vidite što vam priča. Dobro. Šta si ti htio beše još da pitaš? Pa imao sam par, ali sad je nekako malo... Skrenuli smo. Da. Šta ti je sljedeći projekat? Ne, ja sam htio ovo da pitam. Vraćam se opet na početak kad si pričala kao za posao, umjetnost, koliko se čime baviš, bla, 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 bla. E, bla, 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 što sam mi uzun kao, ne, nego kao to. Pričala si mnogo i svašta i ovo i sad evo nije. Ne, nisam tako mislila. Nego, htio sam da kažem, jel si nekad pomislila da kao batališ posao i da se baviš onda samo svojim radovima? zbog posla ili zbog gradova? Šalim se, ne. Nekad tako, mislim, pošto vrlo sam, kako kažem, nekad previše uronjena u stvarnost i ne dam sebi da fantaziram, što je ironično, jer u radovima dosta fantaziram, ali kao, onda nekad stvarno kao, pa čekaj, dobro, ali možda bi mogla moja realnost da izgleda drugačije i da kao stvarno nemam posao 9 do 5, nego da stvarno nešto drugo radim i zarađujem. Tako da to jeste nešto što sam, ovako kad se baš kao ohrabrim da imam te neke lude snove za budućnost, jedan od tih ludih snova je to kao, a što ne bi mogla da mi ono, bude život, da mi izgleda tako što crtam nešto po ceo dan i onda to nešto, živim od toga. Tako da to jeste neka od potencijalnih budućih verzija mene. Sad tačno šta sve, vidjet ćemo, ali je, kako kažem, prošle godine sam započela taj jedan projekat koji je
eto, jedna potencijalna staza, staza za budućnost. Pa ja mislim da za takvu kao vrstu to kao života i to fali, u stvari u suštini samo jedna stvar fali da, da, da ti to možeš, a to su bogati roditelji. A to nema. Tako da zez. Šalim se, ali da, to je dosta dobra startna pozicija. Da, ali dobro, ja nekako nešto se tešim ovaj, uvijek tako kad je ono kao između projekata, šta god, ovaj, imam neko ono mjesec dana slobodno gdje apsolutno ništa ne radim. A kao sve vrijeme dok radim sam nešto iz fazona, e sad čim budem imao slobodno vrijeme, uradit ću. I onda za tih mjesec dana uradim vjerojatno i manje nego što uradim za ovo malo dok, dok radim, pa onda kao uveče kad stignem kući, onda kao nešto malo. Mislim, tako da pa okej ti da radiš ovo, pa ko? A? Pa dešava se, da. Mislim, kako kažem, ne znam, baš se obradujem kad napravim tako neko vrijeme i kad nešto stvarno desi i kad se nešto stvarno proizvede i onda si ti kao, wow, ovo se desilo uprkos svemu, uprkos životu i svim životnim ono, stvarima koje moraju da se dešavaju, računima i stvarima. Tako. Da. A čekaj, tela si da te nešto pitam o Marini, ja ne znam šta te pitam, ako, ajde kao neko pitanje. Ajde, ti, ajde koleginice sam. Marina, pa pričajte šta znate. Šta god dođe. Ma da. Joj, stres. Jel voliš ti Marinu? E, znaš šta sam htio da te svako pitam? Ima svoju Marinu. Kako, da, jel misliš da ljudi, mislim, misle da je performance kao nešto bez veze i, i kao ne, glupo. I kao da je to glupiranje. Pa mislim da dosta ljudi misle. Kao što, na primjer, nešto za pozorište. I kao, i za, i, ili za kao podcast. Je, kao što je pozorište glupiranje. Kao podcast i pozorište. Da, pa mislim da dosta ljudi misli da je to kao to neko izvlačenje ili nešto, neko ludovanje ili ne znam šta opet. Jer gomila tih, kako kažem, istorijski važnih performansa ili ono na šta ljudi pomisle kada čuju performans, sada, rekla bih, ljudi koji nisu iz umetnosti, najveća šansa su čuli za Marinu. I onda kao ljudi kad pomisle performance, to je Marina. Mislim, kao i ona sad postaje simbol svega toga. A onda ti neki radovi iz 60-ih, 70-ih, koji su bili tako jako radikalni, su bili vrlo, kako kažem, ljudima je onda to sad neki simbol kad pomisle na performance, pomisle, aha, mora neko da bude go i neko da se seče i neko da, da ne znam šta da radi, da bude nešto ludo i mistično i ne znam šta. A zapravo ne mora, tako da mislim da to kao ljudi kreiraju na osnovu tih nekih najpoznatijih nekih stvari šta misle o performansu, kao ne znam, The Artist is Present i sad to je nešto što ceo svijet sad zna, to je sad opšte mesto potpuno, a nije možda naj, kako kažem, svašta nešto možda bude performans. A jel može bude performans ako namjerno obuješ iz cepene čarape i odeš u goste? Ako imaš svoj neki statement iza toga. Ako si umetnik, da. Imaš publiku, imaš, šalim se, može svašta nešto. Ali, da, ne znam, meni je za Marinu onako nekako sad, ti neki stari radovi su mi baš kao super, i mislim ne skroz stari, i neki srednje stari. Ovo sad novi je ovaj, onako, ali sad to nije toliko bitno što ja mislim, ali A to sam teo ti kažem, rekla si negdje na pola, nisam ja pozvana da govorim o tome. Ne, ovo je baš podcast da se ne zasniva na činjenicom, nego isključivo na našim mišljenjem, tako da možeš da kažeš šta god. Kao, teret je skinut sa mojih plećica. Da, ovo je sranje. Znači, Marina, da, to je glupost. To, mi stalno to radimo, tako da ono, slobodno opusti se. Pa nekako, pozorište, da. Ne verujem da Marina sluša. Uopšte na pozorište sranje. Šalim se da, nadam se neće stići do Marina. Šalim se, ne, joj Bože, šalim se. Ne mogu da, ja to često sad kad pričam, budem odslušala, sve će mi samo moje poštapalice ovako iskakati napred, a ništa od drugih reći neće, ali dobro. Marinin rad koji je meni zabavan jako je taj posljednji rad sa Ulajem, njenim dugogodišnjim partnerom za performanse i to. Ne znam da li ste ispratili to, ali oni su kao, tipa preko 10 godina bili i partneri i ljubavni i u radovima. I gomilu radova su zajedno pravili. I onda taj jedan njihov posljednji rad, kada su odlučili prekinu saradnju, je bio da svako krene sa drugog kraja kineskog zida, peške, u susret onom drugom. Znači, i Marina i Ulaj su pešačili 2,500 km i sreli se na pola, pozdravili se i raskinuli. I to je to. I onda meni to nekako super rad, kao neki dosta teatralan način da raskineš. Umesto da pošalješ poruku lepo kao osoba. Ili da se pozvađaš. Nema potrebe 2,500 km. Šalim se, ali to mi je kao, ne znam, nešto kad pomislim na Marinu, da mi je drago to,
to mi je i onaj Balkan barok vide i tako. Šta je to Balkan barok? A, pa ima sad taj, ne znam, kako kažem, bio je video, bio je i neki performance vajda za Biennale u Veneciji sa nekim ribanjem nekih kostiju krvavih, aha, aha, ali je, ima i taj sa nekim ženama u narodnoj nošnji koje pevaju kao ne, neke koledarke, nešto. To mi je dosta onako vizualno jako uzbudljivo. Ali da. Jel treba, treba performance uvijek da izazove neku baš jaku reakciju ili ne? Ili može bude... Može bude kao, aha, okej, okay, cool. Heh. Ili, ili kao da je to onda loša performance. Pa mislim da može, ali opet zavisi šta je i umetnik hteo i šta se desilo u publici. Mislim kao to što je umetnik hteo može, a ne mora da se desi u publici. Ali ne mora svaki da bude tako nekako dramatičan. To je kao, na primjer, ono kad hoćeš da ispričaš namjerno glup vic, pa onda... Aha. Možda, ne znam. Ne znam, nisam ja performance. Kako se kaže performance? Artist. Artist, da, ili performer. Ili da. Zanimljivo je kako umetnici uglavnom imaju partnere i ljubavnike i ljubavne partnera, vrlo retko imaju dečka i devojku. Ili imaju muža i žena, ali vrlo retko je kao... Znaš, kao umetnik drugačija. Ne može onda ima običnu... Nije to... Ne možeš ti da spakuješ to u neko ono, svakodnevno nešto. Dečko. Kao, nije, imam dečko. Partnera, jer kao, mnogo je to, jer to nije ta veza ista, dečko. Nije. Ne. Ne shvatite vi to. Ljubavni partner, moj partner. Da, to je drugo. Tako da, to mi je isto zanimljivo. Da. Dobro, znači, to, a koje ti je bez veze rad od Marine? Pa sad ovi neki, s tim nekim, skorije, te neke večere s nekim zlatom na nekim ljudima, to je nešto sad u Njujorku bilo pre par godina, sad ne, stvarno ne znam dovoljno dobro da bih komentarisala, ali to mi je bilo nešto kao sad ne znam onako, malo meh. To je meh. To je meh, da. Eto vidiš. Ove, ali da, ima neke stvari koje baš ono, nisu meh i kao koje se baš ono kad neki radovi, vidiš ih i u fazonu si ovo kao da sam ceo život čekao da vidim ovaj rad i da budem ono, oduševljen i da budem i da me nešto tu dirne i nemoj. A jel ti je isto, jel kao, nisi, jel si, mislim, videla uživo neki performans njen? A, pa sad kad je bila retrospektiva, zabarala sam srpsko privremeno, ovaj, pre 2-3 godine kad u muzeju savremene, da. Tad su radili, kao, rekreirali su mnogi njene radove i bile sva moguća dokumentacija radova, to je ono što smo pričali, tako da su performeri i performerke mladi izvodili ponovo njene radove. Aha. Znači, u suštini, ono što je nekada, znamo tačno kako izgledao, šta se dešavalo, to se sada ponovo izvelo u muzeju, tako da te neke stvari sam videla uživo. A to sad misliš da umanjuje kvalitet toga, ili, kao, ili je to sad kao, svi znamo pa za Marinu, pa ćemo dađemo sad da vidimo sa tim. To je ono reizvođenje rada. Mislim, nije, ne. Kako kažem, kao kad nije... ponovno igraš predstavu, ili ne? Pa mislim da je malo drugačije, ali ovo nekako kao... Ne znam, ipak imaš to neko iskustvo. Ipak treba da, kao onaj rad kad su njih dvoje stajali u vratima. Prolazu vrata i ti sad stvarno moraš da tu prođeš između neko dvoje ljudi i da odabereš na koju stranu ćeš da se okreneš. Ove, tako da kao ipak ima nešto se tu dešava. Iako to nije, nisi ti sad u Domu omladine 78. nebitno, ili koje već godine, ali ipak imaš neki kao doživljaj toga što se trenutno dešava. Cool. Cool. Dobro, pa ništa, to je, ja se da to da pitam, kao je li ti isto da gledaš uživo i da gledaš video ili to, kao pa neke stvari, ali ima neki stvari, nekih umetnika koji su mi ono, omiljeni umetnici, ja nikad nisam videla ništa njihovo uživo, nego samo putem interneta i ono, fotki i videa, a i dalje sam u fazonu, omiljeni umetnik, tako da kao, za neke stvari nije mi to toliko bitno, mada bih voljela da vidim uživo. Daj i listu 5 omiljenih umetnika. Dva. Ajde, možeš. Šalim se. Da, pa volim tog jednog Islanđanina, koji se zove Ragnar Kjartansson. Pa kako će se zove Islanđanin nego Ragnar? Mislim. Naravno, ne morate da googlate, znaćete odmah. Ovaj, koji ima tako te neke, on je došao iz... dolazi iz pozorišne porodice i, na primjer, filmske stvari. Mama mu je glumica neka najpoznatija islandska, a tata mu je režiser najpoznatiji, tako nešto. I nekako je to
gomila njegovih radova se baš bavi tim nekim pitanjima izvođenja, ponovnog izvođenja, ponavljanja. Ima neke performanse u kojima se ista scena, kao igrana scena na nekoj scenografiji, izvodi ceo dan u krug. I svaki put je očigledno malo različit. To je neka sekvenca od ono 3,5 minuta. Neka devojka sipa vodu u bokal sa lalama, pa je nosi gore, pa kaže bonžur nekom tamo čoveku. I ti izvođači ceo dan to rade u krug. I publika dolazi i odlazi kao gif performance. Ali on ima neke muzičke isto zanimljive jako radove. Radi muziku sa The Nationalom, a njih jako volim. I onda kao kombinuje neke te svoje vizualne scene sa njihovom muzikom i neke užasno melanholične izvođenja nekih tema. I ima jedan rad koji mi je baš super, koji se zove Take Me Here by the Dishwasher. A to je kao priča o njegovom nastanku, zato što su njegovi roditelji upoznali na setu prvog islandskog dugometražnog filma. Mama mu je bila glumica, a tata je glumio vodoinstalatera koji dolazi njoj da popravi u kuhinji nešto. Kakav je to film? Naravno, sumnjiv film. Ali i ona tu ima neku kao fantaziju njemu kao majstoru i zapravo su se tu upoznali na setu i smovali i kao ovaj umetnik je direktno plod te scene. Da. I onda je on uzeo njihove replike iz te scene, napravio pesmu od njih i unajmio, ne znam, ono, 15 nekih ono, indie muzičara s gitarom da u jednom prostoru ceo dan pevaju tu pesmu, njihove te replike i da išao je scena ta iz filma na zidu i to je bila kao, kako kažem, njegova, on predstavlja svoje poreklo da. I zašto na ovoj planeti. To je trenutak tako, zapravo u kom je on nastao. Pa da. Tako da ima zanimljive neke radove. Cool. Pogledajte ga. Vrh. A na primjer sad kad bi neko drugi to isto uzeo to pa kao uradio, to bi bilo drugačije. Može da ga tuži. Ali drugačije, ali isto. Da, mogu bi verovatno tuži. Ne znam, poznati on tako da. Si se umorila? Pošto pa, su da jeste. ne, nego vidim da vidim da kao već... Ne, ja to radim zato što ceo dan radim, ali ova kafa, sad sam ono kao neki... Krešeš? Ne, kafa me ono, tako da sam što ono, kad god želite da prestanete, recite, pošto ja nikad neću prestati da pričam. Ma ne, bre, me je baš što je zanimljivo. Ja ne znam puno umetnosti, ne znam, Zdravko zna, on se bavi umetnošću, ali... Vidiš, ja imam nešto, neki crtež da ti pokažem. To su kako? Te scene. Je li ovo umetnost ili nije? Ajde, kaži. Je li talentovana moja sestričina? Da. To su omiljena vrsta pitanja. Ja mislim da su mikrofoni su prošli test. Ja bih rekao, da, izdržljivi ja su. Pitali smo te onako baš ozbiljno pretenciozna pitanja, što uvijek radimo. Tačno. Dala si nam odgovore, nisi. Da. Hvala puno. Zapisat ćemo to odgovore. Imamo odgovore na životna pitanja na koje ne znamo odgovore, ali onda tako ih popunjavamo. Imamo listu pitanja i onda ćemo na kraju, to je naš doprinos čovječanstvu. Da. Mnogo lakše kad imate listu. Jeste. Eto. To je, neka to bude onda poruka. Pravite liste. Pravite a idu liste. Izbori sad uskoro, pa je noži to stavio u taj kontekst. Da, svi tu liste, ali to su neke bezvez liste. Uglavnom. Hvala ti puno što si došla kod nas. Hvala na pozivu, baš je bilo zabavno. Meni je baš bilo super. Nove reči koje smo naučili danas su... Efemerno. Efemerno. To ću dovati. Možete da pravite mali rečnik nakon svake listu, epizode. I onda kao iz The rečnika. More you know. Kao. Da, bijenale. Da, to ja nisam sigurno da ću mi objasniš posle. Tačno šta je. Da, tebi hvala. A hvala i našim još jednom patronima koji su nam omogućili da kupimo ove mikrofone. Stvarno vam hvala puno. A vi ostali, ne znam, daj da kupimo svetlo, neko nešto. Šta je sledeće? Šta nam treba još sad? Šminkirka, rekla si šminkirka nam treba. Šminkirka, molim vas, to rešite. Šminkirka nam treba i eto, to je sledeća investicija. Vidimo se. Ćao. Hvala, ćao.